Malo je teže, sad hladno, ali džaba, radi se mora. Da bi grad imao vode i da bi bilo redovno sagrijevanje vodom. Skoro svako sad vremena je neki 2, 3. Non stop moraš kanal biti pod vodom i to je to. Čuvaj se. Hvala. U jako teškim vremenima kada korona vlada, mislim da je normalno i realno da svaki čovjek koji može da pomogne u ovoj situaciji, da pomogne, tako i ovi ljudi gledaju ne čuvajući svoje zdravlje, nego da jednostavno grad bude taj sa vodom uredno snadbjeven, da svi damo jedan doprinos ovome svemu, da izađemo svi kao pobjednici. Ljudi, jes, imaju dozu malo straha, ali svi smo ti učesnici koji treba da učestvujemo u ovome, da pomognemo narodu, da ne bi došlo u pitanje vodosnadbijevanja grada.